Samo što neki dužnom Franka. I ljudi, vidite, boostovao sam se od zadnjeg videa nekih 100 trofeja, bio sam ovde, sad mi već malo fali do mega boksa. Nisam više ni sa Shelly, ni sa Bullom, ni sa Primom spao. Sa trofejima. Mislim, sa Primom nisam ni pre. I kog da uzmem? Nju sam upgradeova. Hajde, prvo ćemo jedan da uložimo, pa ćemo u sljedećoj partiji dva, pa ćemo onda tri, i onda jedan i dva, i onda više nećemo imati. Dobro je ovaj Poco, ima star power, i ovaj Colt, njemu je, čini mi se, power sve. Inače, ljudi, rekord mu u ovome mi je, ja mislim, 5 minuta i nekih 40 sekundi, 45, tako nešto. Ja sad trebam da naklonim ulti da bih bacio ovaj svoj top. Ne top, nego ovaj moj turen koji je silio. Pustimo da dođe ovde boss. Dobro, neće. Oj, ubili su me. Ali dobro, nema veze. Oni su sada ubili bossa. Nije nam ni... Za sad nam... Dobro, sad ću nam već skinuti. Baš je dobro zato što ovaj Poco ima star power. Pa... Može da hilo i meni i ovog Colta. Coltu je to baš potrebno, pošto nema baš mnogo healtha. Ovo se porušio zidove kad smo se branili, pa sad je to malo loše zato što mogu sa dosta strana da nam dođu i lako će da nam unište sve. Za sada smo živi 2,5 minuta. Sada... Mislim da će na 19. ovom da krene ovaj boss. Ne, neće, to neće, dobro. I kao što sam rekao, boss ne sme da nam dođe do sefa, ni do ovog da nam uništi ovo kamenje koje nas stiče. Ovo su već krenuli oni crveni roboti. Dobro, prezira sam ovde. Kup,
nad jedan post nam je ovaj power. I da, da, prekriti ga. 3 minuta i 41 sekunde. Pa dobro, start token. Ljudi, hvali nam samo još jedan ovaj da bismo se rankapovali na sljedeći round. I sada ćemo uložiti 2. I da, ljudi. Da, rekord mi je 5 minuta i 46 sekundi. Pa dobro. Hajde sad, da uložili smo sada 2. Dobro, imamo Rosu, mene i Jesse. Mislim da ćemo ovdje lako doći do možda čak i 6 minuta. Imamo Rosu. Ovdje su već u 15. sekundi, već su pogodili se. Ali dobro, ovo ništa ne znači, ovih 2%. Imamo... Šest minuta, pa dobro. Ljudi, pošto vama verovatno to nije zanimljivo, ja ću da premotam sve dok ne bude do nekih možda 4 minuta dok ne dođemo. I evo nas ljudi, ipak nismo toliko mnogo izdržali. 3 minuta i 31 sekundu. Juuu! 80. rank i dobili smo 124. Sada sam otključio i ovo. Pa super. Dobro. Inače, ljudi, skupljat ćemo kutije i onda ćemo sve to na kraju klipa da otvorimo. Možda dobijem nešto, možda ništa, ne znam. Ostalo nam je još 8 ovih tiketa. Sad ću da krenem po 2, pa ću onda 3, i onda ću 3, i onda više neće da nam ostane tiketa, i onda ću da otvaram kutiju. Ovdje je cilj samo da ja napunim ulti, da postavim ovaj moj heal, što nas healuje po 400, i onda će sve biti super. Izvinite ljudi, neko me zove. I evo nas ljudi. I ljudi, vam znam da vam je dosadno, pa hajde dok ne izdržimo bar 4 minuta, ja ću da pauziram klip. I evo nas ljudi opet i mislim da smo sada gotovi. Ipak nismo, izdržat ćemo još baš malo. Evo nas ljudi, opet brat me je zvao i od sad ćemo igrati sa njim jednim njegovim drugom Robo Rumble. Da, 5 minuta i 17 sekundi. Ovo uopšte nije loše. Evo ga, moj brat. Ljudi,
nakon me 3%, tako da ja ću malo igrati, morat ću da igram malo dok se puni. Možda ću igrati malo lošije, ali dobro, nema veze. Sad sam, ljudi, uložio 2 tiketa da bih mogao posle da uložim 3. Dobro, ljudi. Ovo je baš dobra postava. Pam, Jesse i Bull. Već su nam skinuli malo, ali kao što sam rekao, to već, to nema ni veze. Sve što je iznad nekih 20% nema ni veze što su nam skinuli. Ovdje je cilj da ja napunim ulti, da bi mogao da postavim ovaj moj heal, da nas healuje, da možemo i da se borimo protiv ovog bossa, a i da nas healuje u isto vreme. Ljudi, vidimo se kad mi dođemo do nekih 4 minuta ili tako. I evo nas, ljudi, izdržali smo 4 minuta i 27 sekundi. Pa, super. Evo, nemamo više token dublera. Ali, dobro, nema veze. I hajde, još ovaj zadnji put. I to je to. Dobro, ljudi, vidimo se kada mi dođemo do nekih 4 minuta. I ljudi, evo, 5 minuta i 15 sekundi smo izdržali. Dobili smo 84. I sada otvaramo kutiju. 12 gemova, super. Jedan tiket, super. Dobro. Jedan tiket, ljudi. I ništa. Dobro, ljudi, nema veze. Želim vam ugodan dan. Došli smo do 80. ranka. Otvorili smo 5 kutija. Dobili puno gemova. I želim vam ugodan dan. I doviđenja.